Nermin, prvi del priprav bi lahko rekli, da je za vami. Mogoče najprej o počutju v garderobi. Kako ste fantje, kako ste se ujeli, tudi nekaj novih imen je prišlo, pa verjetno kakšno še bo. Kako je v garderobi? Pa mislim, stvarno tu atmosfera super. Od kad sam ja tu u Domžalama, stvarno uvijek je super atmosfera i stvarno uživam. Svaki dan uživamo doći na trening. Bar mislim, ja se tako osjećam, a i tako se osjećam u atmosferi. I evo, taj prvi dio priprema smo odradili, taj neki uvod, u stvari što je i najteže da se uđe u neki ritam. Nakon te malo duže pauze, uglavnom svi budemo sretni i zadovoljni te prve dane kad dođemo, pa onda budu malo teži treninzi, pa onda treba malo vremena da se to sve uklopi, ali evo za sad je sve u redu, hvala Bogu, i uglavnom najbitnije je da su još cijelo vrijeme svi zdravi, da tako ostane do kraja. To je u stvari najbitniji dio priprema, da svi to odradimo zdravi. So že kaj teške noge? Pa sigurno da jesu, ali evo, odradili smo i tu prvu utakmicu i mislim da je i to bilo skroz u redu. Nažalost smo izgubili, ali dobro, za prvu utakmicu i tu ima vremena da to sve popravimo do prvog kola, da to bude na optimalnom nivou. Zdaj odhajate v Novigrad. Se igralci veselite, da malo zamenjate okolje? Pa evo, iskreno jedva čekamo da dođemo dole, da budemo još više skupa, da se više družimo, tako i bolja bude klima, bolje vrijeme, tereni, dođe više utakmica da igramo, dok igramo utakmice odmah je bolja atmosfera u ekipi, tako da sigurno svi jedva čekamo da idemo u Novigrad. Ja, potem pa srečno in fajn delajte s fanti. Hvala puno, vidimo se.